Pašić. Pašiću. Izvolite, druže pukovniče. Jebo sam ti majku. Razumem, druže pukovniče. Šta razumeš? Ništa, druže pukovniče. A ništa ne razumeš. Jebo sam ti milu majku, Pašiću. Druže pukovniče. Čuti! Ko ti je dao pravo da govoriš? Ko je ona pička koju si mi poslao? Pa jutro sam ga poslao, druže pukovniče. Ma pitam te, govno bosansko, ko je ona plaći pička što pada u nesvest? Što si je poslao da me obruka pred novinarima? Rekao mi je da si ga ti natjerao da ide u Beograd. Pa mamu ti jebet, mene si našao da zajebavaš. Druže pukovniče, nisam ja, sam se javio, druže pukovniče, sam je rekao da bi on da ide pješke. Nije se sam javio, nemoj da lažeš. Druže pukovniče, dozvolite. Ne laži, Pašiću! Nego sad lepo, ko čovek reci. Hteo sam da zajebem pukovnika. Nisam, druže pukovniče, nisam, imam svjedoka za to. Jesi, Pašiću, jesi. Hteo si da me zajebeš i zajebo si me. Svaka čast. A joj, kako ću da te sjebem, Pašiću. Ko vašku ću da te zgnječim, čobanine jedan. Druže pukovniče, dozvolite, molim vas. Čuti, konjino! Sad me dobro slušaj. Nemoj više da mi šalješ one tvoje molbe za prekomandu. Džaba ti je. Svaku tvoju molbu koja dođe, ja ću lično da pocepam i bacim u đubre. Neće da mi mrdev sa te poverenčine. Razumeš, Pašiću, ti si mrtav čovjek. Mrtva! Ima vukovi da te pojedu. Pičko, jesi tu? Ajde odjebi, majmune. Šta si rekao? To što si čuo, kažem ti da odjebeš, majmune, jedan majmunski. Eto to da ti kažem ja. Poljubi me u dupe i posredim ti se na svaki cvijet koji si posadio, eto. Neka ti je večna slava, Pašiću.